gledati YouTube kanala za NGTV. Evo sad ćemo da završimo penale Bundesu, DFB pokala. Između prvo polufinale igraju Bayern i Schalke. Lewandowski... Ne, nije moguće promašiti Lewandowski penal. Robben, siguran, 2-2. Dao je siguran izločak penala, siguran, 3-2 vodi Bayern. Thiago. Siguran. Taleb. Nastavljamo dalje. Nastavljamo. Ko će igrati? Skoj se prostio. Guys. Brani i Bayern je u finalu DFB pokala, Bayern je u finalu DFB pokala, Bayern odbranio penal i tako će Bayern čekati Augsburga i Kelna sa 5-4 i to je bilo sve za utakmicu. Ćao!